sada ćemo u studio da uključimo našu ekipu. Sa nama je ovoga popodneva ispred kamere koleginica Ivana Vulović, a iza kamere kolega Nebojša Vesić. Ivana, neposredno pred emisiju rekla si mi da će ovo uključenje biti specijalno. Mislim da je sada pravo vreme da mi otkriješ zašto je to tako. Pa naravno, Jasmina, da je specijalno. Čim se ja uključujem, znači da je specijalno. Dobar dan tebi, dobar dan svim našim gledaocima. Ja sam tako imala želju da u popodnevnu kafu i uključim se iz redakcije naše i obratim vama da u popodnevnu kafu popijem sa našom urednicom Jelenom Ajderić, ali ona toliko vredno radi, ja sam proterana iz redakcije i uletela sam, možda malo glasnije pričam, uletela sam kod naše Vanje u radio. Hoću da pričam sa našom Vanjom, ona je trenutno u programu, mislim da će uskoro da odjavi emisiju Vanja. Na tačno vreme, to bi bilo sve, ostanite uz Mag Radio, poštovani slušalci. A, dobar dan poštovani gledalacima, dobar dan tebi Ivana, kako si mi ovog popodneva? Vanja, ja sam odlično, evo Jasmina nas je tako elegantno najavila, evo nas u radiju preko puta našeg studija, idemo uživo, prvo hoću te pitam kako si ti? Ja kada sam ovde u mojoj muzičkoj kutiji, ja sam uvek odlično, hvala na pitanju i drago mi je da si ušla tako raspoložena, Jasminu ništa nisam čula jer sam radila, ali drago mi je da si došla kod mene. Ti znaš da ja vrlo rado ulazim u radio, muzika je nešto što nas sve jeli, čini raspoloženima. Ali ono što mene zanima na našem Radio Magu, šta se sluša ovih dana, šta je popularno ovog proleća? Ivana, za početak na našem Mag Radio uvek se slušaju samo vrhunski hitovi, što domaći, što strani, uvek nešto lagano da može da nas raspoloži, tome ipak i služimo, Mag Radio 102.9. A trenutno ono što nam je aktuelno, pa ono što bih izdvojila jeste upravo ova pesma koja ide, Lexington Band Svirači, nešto što je lagano, ostali su dosledni svom zvuku, a opet su nas malo i poneli, tako da očekujemo proleće, neke lagane pesme, očekujemo i leto, očekujemo neke letnje hitove, tako da jedva čekam da vidimo šta će se to zakuvati. Odlično, a što se tiče vesti, šta se prati, šta je ono što naši slušalci najradije slušaju na radio stanicama? Pa ono što sam mogla da primetim, šta naše sugrađane najviše interesuje ovih dana, jesu izmene saobraćaja zbog velike biciklističke trke koja se odvija u našem gradu, ali Jasmini ćemo ostaviti da nam kaže nešto detaljnije o tome. Ali što se tiče naših slušalaca, definitivno mi stalno pratimo našeg Novaka Đokovića. On trenutno igra veliki Masters turnir u Monte Carlo, odličan mu je plasman, juče igrao osminu finala. Tu je pobedio je Lorenza Italijana, međutim kasnije posle meča rekla su da mu nešto drhtala ruka, svi smo se uplašili, ali evo sada protiv De Minora, 18. igrača ATP liste, igra odlično, nadamo se pobedi, čini mi se da je 4-4 u gemovima, tako da... Dakle i globalne vesti, i lokalne, i domaća muzika, i strana muzika. Kad si pomenula za bicikliste, ono što je interesantno, tebe mogu da slušaju, znaš, televizor ne mogu da nose. Tako, hvala ti što si ti to rekla, tako je, gde god da ste možete slušati Mag Radio, čak i preko streama putem naše Instagram stranice, odnosno naše web stranice, tako da, ali kao što si rekla, ne možete poneti baš TV sa sobom, ali možete lepo mobilni telefon i uživati uz nas. Tako je, divno. Vanja, hoćeš doći ti kod nas u studio jednog popodneva? Ukoliko me pozovete, vrlo rado, došli ste vi kod nas, vrlo rado. Hvala ti, Ivana. Uvek si pozvana, pogotovo kada je ovako dobra ekipa koju je pomenula i Jasmina na samom početku, a moramo pomenuti i naše realizatore, Ivanu Vidaković i Nemanju Lakića, hvala im što smo uvek ovako lepi u programu. Apsolutno, da, veliko jedno hvala. Hvala ti, Vanja. Ne znam da li možda Jasmina želi nešto da nas pita. Naravno, Ivana, eto, prvo pozivam Vanju da dođe kod nas u studio, ovde da nas tri zajedno onako započnemo neki dobar razgovor, ali recite mi, pošto je radio u pitanju, mogu li ja da poručim i neku pesmu? Pa da tako završimo uključenje. Naravno, i to besplatno, ne treba ti novac. Naravno, da mislim da bude besplatno. Može li? Može, naravno. Koju pesmu želiš, Vanja će odmah da pusti. Zdravko Čolić, ajde, ajde, Jasmina. Ni manje, Zdravko ni više. Zdravko Čolić, ajde, ajde, Jasmina. Ajde, ajde, Jasmina. Hajde, nastavi hajde, sa svojom emisijom. Vama, poštovani gledalci. Vidimo se malo kasnije. Vama, poštovani gledalci, hvala na pažnji.